ja sam u principu arhitekta, dakle, to je ono moje po pozivu, međutim, moja velika strast i ljubav jesu, jeste srednji vek i rekonstrukcija srednjevekovnih oklopa i celokupnog načina života. To je jedna moja velika ljubav, jedan veliki hobi, tako da ja sa svojim prijateljima jako često putujem po inostranstvu na različitim, da kažem, manifestacijama, dešavanjima i viteškim turnirima, gde sa ljudima koji su u sličnom hobiju i sličnih interesovanja se trudimo da rekonstruišemo neki aspekt srednjeg veka. I jedan od razloga zašto sam danas ovde u Pirotskoj tvrđavi jeste da održe jedno predavanje gde bi mogao da uopšte upoznam ljude sa nekim od aspekata srednjeg veka. Za početak, onim što je najinteresantnije, onako najupečatljivije i najslikovitije, a to je, da kažem, sam vitež, jer ta jedna klasa ratnika koji su postojali u srednjem veku, koji su se oblačili u te oklope, koji su tako slike i prilika vremena, jako interesantni, su upravo ono što je najupečatljivije i naj... da kažem, romantičnije, interesantnije modernom čoveku. Dakle, onda se trudimo da kroz neku sliku nečeg poznatog dođemo i do onog što je manje poznato i da odgovorimo na ostala pitanja koja bi mogla da interesuju. Deca imaju dosta mašte i oni se trude da, naravno, sve nadopune tom svojom maštom. I deca zapravo imaju baš i najbolja pitanja. Njih sve zanima i ništa im ne promiče. Žele da znaju koliko je oklop težak, kako se on nosi. Vrlo često pitaju da li su postojali zmajevi u svite zove i tako. Pa zaista je prelepo da se nađemo u jednoj ovako čuvanoj tvrđavi. Mislim, dobar dan mog detinjstva, ja sam sa mojim bratom, blizancem, sa dekom i bakom baš proveo na ovoj tvrđavi. To se negde duboko usadilo i u podsvest i prosto je dalje sam želeo da svoje snove ostvarim u tom nekom smeru. Kada sam bio mlađi, igrao sam se sa drvenim mačevima sa svojim bratom u ovoj tvrđavi, a danas imam priliku da budem i pravi vitez i da nosim pravi oklop. Ovo je prelepa tvrđava i jedno takvo mesto iz grobite istorije da kako možemo samo biti ponosni. Pa ja mislim da je svaki čovek može biti vitez u srcu. Da kažem, ta slika viteza iz starog vremena je jedna romantična i idilična, idealna slika. Međutim, to je neki sistem vrednosti koji svaki čovek u sebi želi da zapravo postigne i svako treba da tome teži. Dakle, kakvi su zaista vitezi bili, dosta toga nam ostaje u pesmama i u našoj mašti, međutim, svaki čovjek treba da teži da bude vitez u srcu.